Dao sam otkaz u korporaciji da bih krenuo u potragu za slobodom. Bogom Bane, bilo je pravo zadovoljstvo. Ne, moja je bilo. Možda se nađemo u nekom drugom životu, kada oboje budemo mačke. Na nekom lepšem svetu. Na nekom lepšem svijetu. Ćao. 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 Da, ovo sam ja. Ajde. Kakva je ova rečenica, majke ti? I to je bio moj posljednji dan u korporaciji, koja je bila jako dobra prema meni, čak sam i pesmicu dobio za kraj. Dragi Bane. I stvarno u Inspiri sam naučio mnogo toga i generalno imao sam veliku slobodu s obzirom da je korporacija u pitanju, ali meni to nije dovoljno. Čovjek bi pomislio, što bi neko ikada napuštao kompaniju koja je sigurna, koja raste, koja brine o ljudima i ulaže u tvoj napredak. Ali vreme prolazi i možda ostvariš sve, ali ako su to snovi nekog drugog, onda čemu sve to? I da, sloboda zvuči smešno u državi gde žele na svaki mogući način da ti ukinu tu slobodu. I ne, ovo ne znači da sam nezaposlen ili da neću imati full time posao. Ovo sam znači da želim da stvorim sebi okruženje gde ću moći sam da odlučujem, ili bar u velikoj meri, o tome kad ću da radim svoj posao, kako ću da organizujem svoj dan, gde ću da radim svoj posao, što je meni jako, jako bitno. I ako mi stvoriš tako okruženje, budi siguran da će posao biti urađen na pravi način. Zagarantovano ćeš dobiti više nego što se očekivao, jer da li bolje plati nečije vreme ili vrednost koju ti dostavi, mislim. I uvijek biram ovo drugo, jer na osnovu kvaliteta ide nagrada, ne na osnovu broja sati koje uložiš. I to je bio moj prvi korak u otklanjanju tuđe granice. E sad, pored što ovo može da ode u dva pravca, u planiranom da sve bude okej, i u onom drugom da me stigne karma zbog ovog videa, da me koštaju nesigurni poslovi i da moram da nađem od 9 do 5. Da, to bi bilo baš loše, tako da pray for me. I ne, ovo nije hit na korpo poslove, svako od nas je različit, postoji velika grupa ljudi koja uživa u korpo poslovima, koja se pronalaze tamo, a postoji mnogo firmi baš kao Inspire koji su sjajno mesto za rad, tako da šta god te radi, radi.